nakon šeste lude noći u nizu. Ojoj. Idemo na krv danas. Podočnjake? Ne. Ni ti nemaš podočnjake? Ne. Ni Ivanč nema podočnjake? Niti. Ni. Svi smo spavali jako puno danas. Pa u zadnjih 48 sati, 5 sati. Na rubu znanosti. Na rubu znanosti, da. Kova se nije pomaknula već 3 sata. Gledao prazno. Gdje smo, Vanči? Ja sam zaboravio. U Ahilenu. U Ahilenu, na Krfu. Odlično. Znači, hrpu kipova ovdje i palme. I još palme. Ovo je za lan. Ovo je Ahili, yes. To je ta kao kip, počela je kiša i ovaj pogled iz palače. Dobri za ovaj, to za veliki bus. Savršen je za auto. This is gonna be an 18.5. Niš, mora u rikje, mora u rikje. Mora u rikje, sljedećemo noći. Nismo red napravili uopće. A koliko je da je? Fino smo se zgrebali, novi problemi. Stali smo skroz. Ljudi slikaju. Ne, jesi lud. Da mi imaju jedna od tih kava je divina. Baš bitno video. To znam, ajmo kreći. Možeš onak sam pozdraviti. Ma se kova kaj se naručuje? Neki gir. Neki kebab s pomfrijem. Kebab sa girom sam i pomfrijem. Od pomfrija. Nemojte ih izazivati. Jedemo kebab s pomfrijem koji se zove giros. Sad rekom, upravo isto. Sve isto sam pojavio. Spremamo se na još jedno kupanje. Jedan smo našli plažu. Vani je kiša pada. Ali mi svejedno nadobudno idemo. Ovaj kafić je preskup. Je. I svi žele otići iz njega. Ja bi kakao. On izronio 10 eura. I izgubio ih je. I onda ih je našao očito. I izgubio ih i onda ih je opet našao u gačama. Suhih i mokih 10 eura. Kaj onda, kaj se? On je prejaka kiša, došli smo u trajekt i ne jednog mjesta u trajektu više. Vi narodov nad još i oplot partija. Evo, hodamo po jako velikom pljusku do restorana. Jako slabo ide. Ja sam skroz mehar. Pip, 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 pip. Kako da kažem, tužit ćemo agenciju, stvarno više nema smisla. Nam sanjin radi, to nema smisla. Ne znam koji je dan, ali došli smo doma s večere i sutra jutro idemo negdje i onda u Albaniju i to je to, do onda lako noć.